11. školski bazar Šarenijada u osnovnoj školi 8. septembar održan je tokom vikenda. Šarenijada je bila prodajnog karaktera, a sav prikupljeni novac je namenjen školi, odnosno kupovini igračaka, sportskih i drugih rekvizita. Snežana Savić, učiteljica, je rekla da su Šarenijadu posetili predškolci. Danas je Šarenijada počela horom mlađih razreda i forum teatrom koji zapravo služi u osnaživanju mladih, odnosno naše dece u borbi protiv nasilja različite vrste. Deca su pravila i sa nama, a najviše sa roditeljima, na čemu im se mi zahvaljujemo. Oni su naši pravi partneri u ovome, zato je to upravo radost još veća naša. Deca su pravila predmete sa raznovrsnom tematikom. Reci nam, jeste ovo daljinski pravili ili je svako zasebno pravio? Šta ste sve napravili? Pa toliko puno smo napravili i nadamo se da ćemo sve da prodamo. Puno smo uložili truda. A šta ste sve napravili? Pa napravili smo dekupaž, puno stvari vezano za Uskrs i za sad nam to dobro ide. Šta ste sve pravili, šta se može da se kupi na vašem štandu? Pa može da se kupi jedna velika vaza, ima nešto vezano za Uskrs i ja sam donela bedževe, evo, nosim jedan. Imaju i magneti i svašta nešto, sveske isto. Mi smo sadili žito i također sa prvacima i pravili smo jaja. Imamo i balone, ali to je pravila naša učiteljica, također i medenjaci koje je naša učiteljica pravila. Tako da, eto to što imamo mi na našem štandu. A mi smo pravili piliće, ukrašavali ih. Od čega su napravljeni? Od vunice, žute vunice. Šta još drugo možemo ovde da vidimo sve? Pa tu imamo parkove, kućice, škole. Kako je još rekla učiteljica Savić, svake godine ima sve više zainteresovane dece.